Poštovani gledaoci, nastavljamo dalje sa našim programom. Broj telefona na koji nam se možete javiti. Evo, ja vas pozivam da iznesete vaše mišljenje, je 011-265-0485. Evo, listamo i novine. Ja sam pokazala kako izgleda naslovna strana Kurira. Dakle, Putin poručio Vučiću, ko krene na Srbiju, napao je Rusiju. Ovako izgleda naslovna strana Kurira. Dakle, Srbija je najvažnija zemlja u Evropi. Telefonski razgovor trajao čak sat vremena. Nova pretnja iz Prištine. Hapsit ćemo Srbe zbog zajednice srpskih opština. Ukoliko neko želi da nam se obrati na ovu temu, može to uraditi na broj telefona 011-265-0485. A Kurir danas takođe piše o jednom skandalu u Boru. Kum Ružićevog zeta ukrao 2 kile heroina iz policijskog sefa i o tome danas piše Kurir. Zatim Haška tajna, stražari psuju na srpskom zbog mladića i o tome danas piše Kurir. Zatim Kurir istražuje šta će sve poskupeti zbog Uskrsa, a evo i jedne pa zanimljive priče. Maja Nikolić ima neke želje, ali ja ih ne bih ovako čitala u programu. To možete pročitati u Kuriru. Evo i reagovanja. Šta kaže Milorad Dodik? On kaže dokaz propalih pokušaja Zapada. Zorana Mihajlović, potpredsednica vlade Srbije, rekla je da Srbija ne preti nikome. Milovan Drecun, predsednik Skupštinskog odbora za Kosovo i Metohiju, pita se koga ćete da hapsite. Zatim Goran Bogdanović, bivši ministar za Kosovo i Metohiju, kaže da je opasno jednostrano formiranje zajednice srpskih opština i Miloš Jovanović iz Demokratske stranke Srbije poručuje bez kompromisa. Dakle, Kurir takođe piše da je o novoj provokaciji koja je upućena srpskoj listi, kaže hapsit ćemo Srbe ako formiraju zajednicu srpskih opština. Dakle, odbornici 10 srpskih opština dali su vlastima u Prištini rok od 3 nedelje da počnu sa formiranjem zajednice srpskih opština. Nešto više o tome na strani broj 3 u Kuriru. Evo, ja vas pozivam da nam se javite na 011-265-0485. Imamo uključenje. Dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro, poštovanje, Saša, gde telefona? Poštovanje, Saša. Hvala lepo. Drago mi je da vas čujem. I meni takođe. Da čujem vas. Verujte mi da je toliko dešavanja bilo ovih dana da ja prosto ne znam odakle da krenem. Ali je možda najbolje krenuti od samog početka i eto da objasnim vašim gledocima svoje viđenje dešavanja na Kosovu i Metohiji proteklih dana. Izvolite. Naime, po meni ovaj jadničak Marko Đurić se sam uhapsio, sam se vodao kao pas po ulicama Prištine, zatim je sam sebi ukinuo, da tako kažem, zadržavanje od 24 časa, 72 časa ili mesec dana. Znači, on je sam sebe odmah pustio iz Prištine i skočio je pravo pred kamere javnog servisa, to jest javnog servisa, kako ja to volim da kažem, i ispriča nam jednu tužnu priču i tako me je gano i dirnuo da je to prosto nevjerojatno. Ovakav zaključak mogu da opravdam na sledeći način. Naime, o čemu se radi? Legitimitet vlasti na Kosovu dao je Aleksandar Vučić, odnosno Đurić Marko, dali su samim tim što su pobedili sa 5-0 sada već počevšeg Olivera Ivanovića, koga više niko i ne spominje. I na taj način ja bi rekao da je Marko Đurić sam sebe uhapsio. Evo kako ja to izjednačavam. Znači, Marko Đurić jednako je vlada Kosova, jednako je Dalibor Jeftić, koji je zamenik premijera vlade Kosova, jednako je 5-0, jednako je Vučić i jednako je Marko Đurić. Znači, polazimo od Marka Đurića i završavamo takođe kod dotičnog gospodina Marka Đurića. To je jedna velika tragedija, jer je to sve bila predstava za gledalce. Naime, o čemu se još radi, kako to možemo još da opravdamo? Videli smo onaj upad Rosu, kad su Rosu upali tamo. Ja da vam nešto kažem, da uopšte nije trebalo da bude onoliko Srba. 10 ljudi obučenih za takve situacije, 10 ljudi je moglo da zaustavi upad Rosua. Znači, u pitanju su bile šok bombe od kojih nema potrebe da se sklonite. Te bombe izazivaju samo jak prasak da vas uplaše i jaku svetlost da vas zaslepe. Nikakvih drugih posledica nema.
Znači, ja poznajem sada 10 momaka koje bi doveo i koji bi ste mogli ceo dan da bacate šok bombe, ne bi trepnuli. Druga jedna stvar, dugim cevima se ne upada u zatvoreni objekat. Dobro. Zato su izmišljeni hekleri koji su manje puške, manje kalibra i manje gabaritno. Znate, onako sa dugim cevima, kad vas neko bode u grudi, u stomak i to sve, znate vi koliko je lako odbraniti se od tako nekoga? Ja sada poznajem 10 momaka koji bi one cevi duge okrenuli u kontrasmeru. Dobro, ali sami ste zašto čuli da je i gospodin Aleksandar Vučić rekao da je i sam priznao tako, nejaki Marko Đurić i fizički i kako god. Pa, znate šta i... Ne znam ja kakve vi momke poznajete, ali... Da, i Đurićeva izjava da je jedan telefonski poziv Aleksandra Vučića njega oslobodio. Mislim, znate kako? Ako pročitamo neke stvari iza reda, između redova, znači ovo je jedna velika lakrdija koja se trenutno nastavlja dalje. Znate kako ja kažem, priznavanje Kosova sada Aleksandar Vučić mora na neki način da opravda. Dobro. I ovo je sve deo predstave da bi on jednostavno završio posao koji je već unapred započet. Znači mora da se nađe neko opravdanje. Evo sada vidimo i da su naši borbeni avioni, borbeni pod znakom pitanja. Znate šta su borbeni avioni? Borbeni avioni su jako naoružani, avioni spremni i tako dalje. Nadletali teritoriju opštine Preševo. Ja vama da kažem, Tamara, i svim gledalcima vašim, šta će nama takva provokacija? Sa druge strane je NATO, sa kojim mi trenutno nismo spremni da stupimo u novi rat. Znači, ja sam već pričao o tome da je neka vlast bila sposobna za ovih 19 godina da smo se snabdili raketama srednjeg dometa, ovakve provokacije ne bi ni bile prema nama. Jer je drugačije kada mi sada na dugmetu držimo jedan Beč, jednu Budimpeštu, Tiranu, Prištinu na dugmetu, niko vas ne bi ni dirao, vi sami to znate, ako vodite sa sobom 4 bodybuildera okolo, niko neće da vas dira. Ako idete sami, a izgledate provokativno, prva budala će da vam dobaci, da zviždi i tako dalje. Jer se sad razumemo, to je i prosto narodski. Isto tako i ja kažem, nijedna vlast nije bila dovoljno pametna za ovih 19 godina da zna da moramo prvo da radimo na svojoj odbrani i da kasnije možemo da razvijemo spoljno političku, trgovinsku, ekonomsku i svaki drugi razvoj naše sada već, kako ja vidim, jadne, napaćene Srbije, koja se i dalje nastavlja da se ponižava po svim živim osnovama, pa i po ovom osnovu. Znači, hajde da se osvrnemo, Saša, i vrlo kratko na tajne sastanke Aleksandra Vučića sa Hašimom Tačijem u Parizu, a zatim i u Njujorku. Pa eto, i to je također očigledno, znači, po mom mišljenju... Neposredno pred ove događaje. Jasno, jasno. Pa sve jasno ukazuje upravo na to. Znate, gospodin Aleksandar Vučić, naš vođa, naš vrli predsjednik, pod znacima navoda, je uvek bio, da kažem, samo reklamer, znate. I da je tamo u Njujorku i kasnije to sve u Parizu imao neke ozbiljne sastanke sa nekim ozbiljnim ljudima, mi bi verovatno bili o tome upoznati, jer on voli da pravi hvalospeve o sebi, kako on treba da se nađe sa Makronom, Angelom Merkel, sa Putinom i tako dalje i tako dalje. Vidimo da u ovom slučaju odlaska u Njujorku, da to nije bio slučaj. Odmah baca senku sumnje da je on otišao da se sastane, kako je i on sam izjavio, on je lepo rekao, ja sam tamo imao niz teških sastanaka sa ljudima iz Evrope, iz glavnih gradova. Pazite, on je rekao ovako, imao sam par sastanaka sa ljudima iz glavnih gradova Evrope. Znate, ljudi iz glavnih gradova Evrope mogu da budu apotekari, pekari, mesari, mafija, može da bude kriminal, može da bude bilo ko. Znači, ljudi iz glavnih gradova Evrope imaju svoje imena. Jasno. Dobro, Saša. Jasno je kao da. Hvala vam što ste se javili. Hvala vam na vašem viđenju. Kako je u Kladovu? U Kladovu je jako sunčano. Imamo jako puno rupa po našem asfaltu. Ljudi, vulkanizeri rade, trljaju ruke, menjaju se gume. Prodavci
koji imaju svoje radnje, jel tako, sa gumama, oni trljaju ruke, vlast ćuti, rupe su sve veće i veće. Nažalost, Kladovo nikada nije bilo u jadnijem stanju nego sada. Ne znam šta da vam kažem, ništa svetlo se ne dešava. Eto, sem što je sunce napokon došlo i ogrijalo Kladovo. Da, to je slika Srbije. Hvala vam, Saša, na vašem javljanju. Hvala i vama, prijatno. Da, poštovani gledalci, eto, čuli smo jedan stav, jedno mišljenje, ukoliko možda neko ima drugačiji stav, svakako mi smo raspoloženi da ga čujemo, a možete to učiniti na broj telefona 011-265-0485. A evo i jedne vesti, dakle, pomenula sam već da, naravno, bliži nam se Uskrs, a evo šta se tim povodom dešava, paprena praznična trpeza, meso i jaja poskupljuju baš pred Uskrs. Cena jaja već je povećana oko 15%. Kilogram prasećeg pečenja skuplje je za 250, a sveže junetine za 100 dinara. Novi krug poskupljenja već naredne sedmice. To je za sve one koji kažu da se u Srbiji dobro živi. Ne znam kako ćemo u odnosu na ova primanja koje imamo pretrpeti i ova poskupljenja, naročito pred jedan ovako veliki i treba da bude radostan praznik, ali navikli smo na žalost ili na sreću našu da se snalazimo u svim uslovima i nekako navikli smo da živimo u teškim uslovima, ali ne treba da se navikavamo na loše stvari, treba da težimo ka mnogo boljim stvarima. Kolega Nuši, je li imamo nekog na telefonskoj vezi? Imamo, da. Dobro jutro. Dobro jutro. Poštovanje. Poštovanje i vama. Izvolite. Evo da se uključim u emisiju. Pratim vas, pošto je to opozicija na televizije, a ja nisam član jedne stranke. Međutim, mi smo slobodna televizija, nismo opoziciona. Vidite da zovemo Vučića, neće da dođe. Jeste, to sam čuo da ste zvali, da možda bira termin kad dođe. Jeste, tako je. Nego, ne bi se ni javljao, nego slušam gledaoci šta pričaju, pa nikako se javi neko da kaže nešto drugačije. Dobro. Prvo, ovo je malo pre što je pričao, gospodin nema veze sa mozgom nikakve, kak i 10 ljudi. Dobro, njegovo mišljenje. Pa misli to. Kao što i imate vaše. Pa imam, ovo ipak, što kažu na televiziji, narod sluša, 10 ljudi će da dođe i da odbrani tamo od Rosova one ljude jadne. I mislim da to uopšte nije namešteno. Naše pravo je po našem ustavu da koliko možemo, mi sad vojno ne možemo da branimo naše Srbe na Kosovu, ali to što možemo, mi to i radimo. I to nije za to kriva ni ova vlast. To traje još odavno, još 81. godine, kad sam ja bio redovan vojnik, pa isto na to Kosovo. Tako da ne bi ja tu prebacivao mnogo ni Đuriću, ni ovim ljudima što su išli dole. Kao što ih ne bi mnogo ni hvalio, jer mislim da prvo ono s onim vozom je bila jedna budalaština i provokacija, a ovo nije. Ovo nije, ovo je naša teritorija koju mi tako smatramo, tako piše u Ustavu i ne treba smatramo naš Ustav smešnim, jer ga niko drugi na svetu ne smatra smešnim svoj Ustav, svoje zemlje. Dobro, ali imamo predsjednika Republike koji krši Ustav. U kom smislu? Pa po mnogim, sada ne bih da ulazim u detalje, ali po mnogim parametrima, znate i sami. Samo tako kažete, on krši ustav i to je to. Dobro, mislim, eto, a što se tiče aviona, to je opet naša teritorija, pa čak, da kažemo, lete iznad Preševa, to su vojne vežbe koje su najavljene, odavno ima godinu dana, čak i ovi dole Amerikanci, Tajk Four, su isto to konstatovali. Pa ne vidim šta je problem što lete avioni. A kakvi su avioni, takvi su kakvi su, to je mogla se kupi mnogo, mnogo godina ranije i da mi budemo ipak neka regionalna sila ovde. A ne sad kriv je Vučić, kriv je ne znam ovaj, kriv je onaj. Eto tako, samo da vam se zahvalim. Dobro, emisija, drago mi je, čim sam se ja uključio bez ikakvih pitanja od strane vaše redakcije, da, ipak ste vi slobodna televizija, tu mogu da vas pohvalim. To mi je drago da čujem. Eto, želim sve najbolje i da budemo svi Srbi jedinstveni, bez ovih izjava, a ne samo kad dođe da gori do nokata, onda smo mi zajedno i tako dalje. Hvala i prijatno vam dan želim.
Hvala vam, hvala što ste se javili. Eto, najviše volim kada gledaoci potvrde da smo slobodna televizija i da zaista ne postoje nameštena uključenja, ne postoji bilo kakva cenzura, zaista kogod želi da kaže šta god mu je na srcu, da iznese svoje stav i mišljenje. Ja sam rekla da to može da učini, a neko nam se javio na 011-265-0485. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobar dan. Dobar dan. I dobro jutro. Izvolite. Me čujete? Čujem vas. Htjela sam da vam kažem nešto u vezi svega ove frke oko Kosova i to sve. To je sve strašno, vrlo se potrešena i svako ko je normalan, ali uzrok svih tih naših muka koje mi ispaštamo potiču od vremena Josipa Broza. Taj koga, kad čujem Vučića da kaže, drug Tito je gradio, drug Tito nas je razgradio, uništio nas je, molim vas lepo. Bile su razne emisije, priče, kako je on bio divan, pa kad je širio bratstvo i jedinstvo, što su mu trebale republike, pa što su mu trebale dve pokrajine plus svega. Pa mi smo zaluđen narod, kome su isprali mozak, marksisti, socijalisti. Mi smo se odrekli Svetog Save, a sada hoćemo Pećku patrijaršiju. A prihvatili smo Marksa i Engelsa, ideologiju nemačkih filozofa. Pa da li mi imamo mozga u glavi da trpimo ovaj teror s kojim nas stalno plaše, kao oni će sada nas spasu? I stalno se pozivaju na Josipa Broza. Dačić kaže, sve što je stvoreno, to je socijalistička, pa komunisti i socijalisti. Pa sve su uništili. Pa zašto kad su tako humani nisu vratili crkvi, otetu imovinu? Pa šta ćemo, pola Kosova je crkveno dobro. Šta mi se sad čude, mrzi na svet? Pa nas svet ne mrzi, nego se čudi koliko smo glupi, ludi i blesavi. Pa onda sada Rusi nas brane. Ja izuzetno poštujem ruski narod. Narod, a ne političara, Lenjina, Staljina i ostalu bandu koju smo mi isto preneli nam ovde odmah posle 1918. godine, kad je moj deda izgubio 3 rođena brata kad se stvarala Jugoslavija. A za vreme komunista svevrsti me oca strica i brata od strica. I to sve zbog toga što nismo bili u tom pokretu. To su oslobodilici čistili teren i tako brisali Srbe sa svih teritorija. Pa su proterali Srbe sa Kosova. I sve se to ćutalo. I sada se našao kao neki Vučić koji će da vas spase. I oni nas i dalje teroriša. I dalje je nastavljena koalicija SPS, SNS. I o čemu da pričam? Da gledam Šešelja, budalu koji lupeta. Nećemo nikoga da vređamo. On je najpametniji doktor. Pa molim vas lepo, gde mi ovo živimo? Šta je ovo? Kad se pojavi neko ko će da kaže pametno, dobro zloži, da smiri, pa sada kao lete avioni, uzeli neke krševe od aviona, pa Hrvati sad uzeli od Izraela, pa mi zaista živimo u jednom stalnoj napetosti, stezi. Stalno nam ulivaju strah. Tako se najlakše manipuliše ljudima, znate i sami. Naravno, ja gledam, Bože, ja sam penzioner. Dobro. Pa me duša boli za ovu decu, razumete. Pa znate, sad hoće da podižu spomenik Slobodanu Miloševiću. Ja sam radila u centru i svaki put kad su bile demonstracije, da li sam ih htela ili nisam, morala sam da se uključim u to kolonu jer sam se tim putem vraćala kući. Dobro. I sad ja da vam kažem, to mučenje, to izluđivanje, koliko smo oterali omladine iz ove zemlje, kolika nezaposlenost, pa one mobilizacije, pa teranje na rad. Pa šta mi još hoćemo da nam uzmu dušu? Ja ne znam šta hoće ovaj Vučić još. Da nam dušu uzme, da ne žije. Pa nam uzeo penzije, smanjio. Pa mislim, šta mi treba još da učinimo da bi on tako leteo, blesavio se i po belome svetu kao on sada rešava, sastao se s ovim, sastao se s onim. Ja nemam reči. Samo strahujem da nam opet ne nanese još neko zlo. Hvala što ste se javili, da ostavimo prostora i drugim našim dragim gledalcima da
da nam se jave, da iznesu svoje mišljenje. Eto, čuli smo vas, vi ste se osvrnuli na neki period o kom i tekako se govori. Sami ste pomenuli da se nekako doba Josipa Broza Tita često uzima kao parametar za mnoge stvari. Evo da prelistamo i Blica. Za to vreme možete svakako da nas pozovete na dobro poznati broj telefona koji neću da pominjem, obzirom na to da je ispisan na našim malim ekranima. Ovako izgleda naslovna strana Blica. Evo, ja ću vam i pročitati o čemu se radi. Krivična prijava protiv antivakcinaša. Karleuša je izbjegla saslušanja, otišla je u Tursku. Pevačica je odsutna. Sljedeći u policiji je Miroljub Petrović i Maja Volk. Zatim Blic također piše da Srbija mora da nađe način da mirno reši krizu, kako da pobedimo tenzije na Kosovu. To je tema dana danas u Blicu. Dakle, bilo kakav dijalog i dogovor je bolji od sukoba koje smo videli u Mitrovici. Sad ja bih se nadovezala pričom iz dnevnog lista danas, tačnije pričom sa naslovne strane. Briselski dijalog Prištine i Beograda verovatno neće biti prekinut, ali kako tvrde sagovornici ovog dnevnog lista, u toku je paralelni proces. Sada, koliko je taj paralelni proces dobar po nas, vidjet ćemo. Paralelni proces iza kulisa nije po volji Evropske unije, tako bar komentarišu sagovornici dnevnog lista danas. Unija je uverena da će briselski razgovori biti nastavljeni. Nešto više o tome na strani broj 3. Dobro jutro, poštovanje. Doviđenja. Da. Javite nam se i budite malo strpljivi. Ukoliko treba da sačekate minut, dva, ja se zaista trudim da svima vama izađem u susret maksimalno. Eto, posvetili smo ovih sat vremena svima vama koji nas gledate, koji ste naši verni gledaoci. Ja znam koliko nam pišete i koliko na neki način podržavate sve što mi radimo obzirom na to i volim to da istaknem, jer danas mali broj medija može time da se pohvali da je potpuno slobodan, a mi to je. Dobro jutro. Halo, dobar dan. Dobar dan, poštovanje. Meni je jutro bilo davno, a jutro mi je kad tebe vidim, onda bi još onako grane sunce kroz prozor. Drago mi je da to čujem. Ovako, ja slušam, pratim politiku davno i sada, pogotovo sada ova vruća situacija podavno, već duže vreme vlast truje narod ratnom retorikom. Ja sam Radoslavka sa Banog Brda, da se predstavim. Ljudi su frapirani, uplašeni, nesrećni. Ne kupuju po dva jaja, tri krompira. Teško žive. Ja srećem ljude, ali kukaju, boje se rata. Jer to već godine, onaj nesretni Informer, kako se zove, ja to uopšte ne gledam, ali nekad kad šetam kanalima, nabasam, to je otrov za narod. To ne sme da se radi. Ljudi su, ako smo vas izabrali, vi ste obavezni da nam obezbedite miran život, bez rata. I još nešto ću da kažem. To, evo, za tvoju televiziju, ako možete da nađete. 2008. godine, kad je Aleksandar Vučić u duelu sa Vukom Jeremićom, on je tad bio ministar inostranih poslova, rekao, znači Jeremić je rekao u lice pred televizijom, Vučić, ako ti dođeš na vlast, bit će rata. Ja sam u to mnogo zamerila i moja porodica, ali izgleda da je mladi Jeremić bio vizionar i da je ukapirao mnogo ranije šta će se desiti i šta se... Ja apelujem na narod da digne svoj glas, da nas ne uvuku u rat. Ja sam umorna od ratova, od sankcija, od bombi, od redova. Godine su mi prošle, ali sam uspela da očuvam to što sam mogla od porodice, naravno i svoju državu, ali ovo je prevršilo svaku meru. Apelujem i samo još nešto. Kažite. Odužila sam, izvinjavam se, pa imam informaciju da su naprednjaci, ja sam bila tamo sve i ne mogu i ovo da kažem, dve godine ja pokušavam da me izbrišu iz njihove evidencije članstva. I pismeno sam slala. I neće to da uradi. A zašto želite da vas izbrišu? Ali imam informaciju, tamo ima čestitih ljudi koji su manje od makvog zrna. Počeli su među sobom da se toku oko plenom.
To je istina. Ja sam očajna, besna, to što su iskoristili mnoge ljude i prevarili, obećavali su kune i gradove, pa da ljude ne poznaju. Molim vas da, ako možete da pronađete ovo i da prikažete iz 2008. godine izbori, ja sam vrlo zamerila gospodinu Jeremiću, jako sam ga simpatisala što je to sebi dozvolio, a bio je u pravu. Pozdrav još jednom i volim vas i pratim vas redovno i moji prijatelji i svako dobro. Hvala također, ja vama želim sve najbolje, ali eto nekako... To nam je što nam je, da tako kažemo, i nekako ne možemo baš kriviti narod za sve ono što se dešava. No dobro, ukoliko želite da kažete nešto ili da se nadovežete obzirom na to da se gledalci nadovezuju jedni na druge, pa često komentarišu i ne samo ovo što se priča u našem studiju, već i ono što kažu oni koji se uključuju, eto možete svakako to da učinite. A evo još jedne vesti iz Prištinskog karate saveza. Potvrđeno je dnevnom listu danas da će karatisti Kosova doći na evropsko prvenstvo u Novi Sad. Nešto više o tome na strani broj 19. Videli smo kakva je situacija bila sa juniorkama u rukometu, dakle ta utakmica je odložena, ali evo i novog sportskog događaja gde se najavljuje dolazak karatista Kosova na evropsko prvenstvo u Novom Sadu. E sad, za sve ljubitelje sporta, mada ovo nije sportsko pitanje, svakako kako gledate na ovu situaciju, to je moje pitanje u nastavku naše emisije. Dakle, pomenula sam neke od naslova iz dnevnog lista Blic, a evo i jedna informacija o gradskom arhitekti. Blic piše da se on snašao, da Folić uzima 1000 evra na članstvo u komisijama. Zatim, jedna aktuelna i vrlo neprijatna tema. Da li će žrtve dobiti pravdu? Naime, radi se o gospodinu, nazvat ću ga tako, Jutki, protiv koga treba da bude pokrenut krivični postupak zato što su mnoge žene prijavile seksualno uznemiravanje i zatim ucene od strane ovog čoveka. Pa sada Blice pita da li će žrtve na kraju dobiti pravdu ili će ovo proći tako zapaženo, ali nekažnjeno. Vidjet ćemo. Dobro jutro. Dobro jutro. Poštovanje. Kako ste? Hvala na pitanju, dobro, odlično, kad sam na svom radu. Lepi ste, to je važno. Između ostalog. Hoću da se nadovežem na komentar one gospođe koja je ispljuvala sve od groza do ostalih. Dobro. Svi redu. Dobro. Što se lično mene tiče, ja žalim za vremenom groza, jer sam tada se osjećala kao čovjek i živela kao čovjek. Dobro. I proputovala pola sveta i vidjela sve što me interesuje. A nisam bila ni gladna, ni žedna. Dobro, a sada? Sada možete li sada da putujete? Ne mogu. Zašto? Ni do zelenog vremena. Malte ne. A sada, ovo cirkusijada, ja mislim da to treba već jednom da se stane tome na redu. Prvo, Bog, pa pokojni Ivanović, pa tajni sastanci, pa dokle oni misle tako. Jer oni stvarno misle da je ovaj narod uđen. Ja ne želim tu da se upišem na taj spisak, jer nisam ni luda, ni maloumna. Ja sam žena usput koja je obrazovana, ima i fakultet i sve, i ne mogu da me ubede u ono što radi. Drugo, spominjanje to često tako Milošević u tom negativnom kontekstu. Da vam kažem nešto, ja ne kažem da je on bio savršen. Dobro. I da on nije grešio. Dobro. Ali Milošević, kad vreme prođe, istorija će da pokaže, bit će na ove današnje sveta. Dobro. Sveta će biti. On bar nije dao svoju zemlju, on se dostojanstveno suprostavio, jesu oni nas gađali bombama i sve, ali dobro je on čovek rekao, ne zbog Miloševića, nego zbog Srbije. Njih Milošević nije zanimao. Oni da su hteli da ga ubiju, oni su imali prilike 5000 puta da ga ubiju. Dobro. A ove priče, ovako, prazne, taj isti Milošević je stavio glavu tamo gde ovaj gospodin ne bi stavio ni cipelu. A on svoje žrtvuje. Dobro. Hvala što ste se javili. Imate li još nešto da dodate? Ja mogu da vam kažem još nešto. Kažite kratko. Ono što je rekao da je popljačkao, ne znam, Brozovo. Ja sam živela u jednoj arapskoj zemlji u kojoj sam slučajno upoznala pilota koji je vozio kralja kad je bežao sa zlatom. Ja verujete?
Dobro. Čovjek mi je rekao da jeste vozio njega, da jeste vozio poluge zlata, da je jedan deo tih poluga zlata kasnije vraćen Jugoslaviji, ali nešto malo, a ostalo je, ostalo dinastiji da imaju od čega da živi. I sad je Broz opljačkao Jugoslaviju koja je bila za vreme njegove vladavine najpriznatija, najpoštovanija, najlepša zemlja iza nas sve i bila za ove okolne naše susede Amerika. A kralj je bio nevin. Onda je bio nevin Vuk Drašković i svi ostali zbog koga smo godinu i nešto dana plaćali 3% da bi se obnovio srušeni Beograd. Dobro. Hvala što ste se javili da damo priliku. Ja se izvinjavam i drugim gledaocima da se uključe u program, obzirom na to da znam koliko želite da se negde vaše mišljenje čuje, ali znate kako se meri sreća jednog naroda? Tako što ukoliko je narod srećan, on živi u sadašnjosti. Ja mogu da primetim i kroz razgovor sa mnogim ljudima i kroz vaše uključenje da često živimo u prošlosti i govorimo isključivo o nekoj budućnosti, nadajući se da će nam biti bolje od sadašnjosti. Nekako se sve manje priča, pa eto i sami vidite da smo se dotakli ne samo u ovoj emisiji, već i u mnogim prethodnim emisijama upravo vremena Josipa Broza, Slobodana Miloševića, a nekako smo manje koncentrisani na ono što nam se dešava u ovom trenutku, a nažalost to nisu ni malo prijatne stvari. Dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro. Dobro jutro. Poštovanje, izvolite. Htela sam da se nadovežem u vezi pokojnog Tita. U njegovo vreme, žao mi je što nisam dugo živela, što nisam se prerodila, nego sam nešto vrlo malo, imala sam 25 godina kad je on umro. Nema zemlju gde nisam išla, gde nisam prošla i da sam lepo živela i mirno je bilo. Imali smo i turiste i po parku spavanje slobodno i svud. Ovo ni u kuću više nismo slobodni. Pa kako sada živite, gospođo? Mene to zanima. Hoću da kažem da su se opljačkali posle Tita i hoću da kažem za pokojnog Slobodana. Dobro. Slobodan Milošević se borio koliko je mogao. A pokojni Đinđić je tražio još 3 nedelje bombardovanja i on ima spomenik i on je priznatiji od Slobodana Miloševića. To toliko, hvala i prijatno, sve najbolje. Hvala i vama što ste se javili. Evo i teme sa naslovne strane dnevnog lista Blic. Gradski arhitekta zarađuje velike pare preko Direkcije za građevinsko zemljište. Ja bih voljela da se nekako osvrnemo i na ovu temu. Folić uzima 1000 evra na članstvo u komisijama. Osim mesečne plate koju dobija kao gradski arhitekta, Milutin Folić svoj budžet dopunjuje i kao član komisije za mnogobrojne projekte u Beogradu, gde po jednom konkursu prosečno zaradi čak 130.000 dinara. Pa sad možemo da napravimo računicu, kalkulator nemam kod sebe, a nisam baš toliko dobar matematičar da bih mogla sve ove brojke da saberem odjednom, ali evo ovako pare koje je dobio za neke od projekata. Područje hipodroma 134.000, Stari Savski most 134.000, područje Ade Huje 160.000, blok 18 100.000, blok 13, 136 hiljada i Makiško polje 134 hiljade. Kada saberete sve ovo i pogledate ovu sumu, ovu cifru i pogledate u vaš novčanik, u vaša primanja, naročito penzioneri pa i oni ljudi koji rade za minimalac, kako da vam se prosto ne probudite? U najmanju ruku neko nezadovoljstvo. Dobro jutro, poštovanje. Dobar dan. Dobar dan. Samo jedan komentar imam, ako možete. Je moguće. Možete, može. Na ovu gospođu koja se malo pre javila da ima fakultet, da je završila i da, da je obrazovana. Dobro. Znači, jadan je i fakultet i ona što je završila. Razumete? Ja vas čujem, sad ali vas razumem, to je drugo pitanje. Znači, jadan je fakultet koji je ona završila, a i taj fakultet sa njom zajedno. A šta vas je toliko iznerviralo? Ma kako me ne bi izdavio, ne mogu da gledam, nemojte, molim vas. Znači, svaka čast vam, gledam vas danima, znači, i ne znam da li znate da vas isključuju. SBB isključuje, sad je bilo isključeno, malo pre. SBB? Da. Dobro. Ja imam kablovsko SBB, sad je malo pre bila isključena, nisam mogu da, on je muškarac kad je pričao jedan. Gospodin Stamatović, dobro. Znači, ja ne mogu da verujem šta oni podržavaju, Miloševića i njemu spomenu, i ne mogu da verujem, ne mogu. Hvala vam. Dobro, gospodine, hvala što ste se javili. Ja razumem gospođu, ona ima neko svoje viđenje, razumem i vas, vidim da ste se onako vidno potresli.
potrudite se da se ne nervirate. Znate i sami da je stres nije dobar i da je okidač mnogih loših stvari, tačnije bolesti. O tome često apelujemo u ovoj emisiji, ali kao što rekoh, ne možemo ostati ravnodušni i to razumem i shvatam i nekako taj vaš vapaj kada nam se javite i pre izbora ovih beogradskih o kojima smo mnogo pričali, a i sada nakon izbora prilično je ista situacija. Ne znamo da li će nam biti bolje kao što su najavljivali, ali ako se osvrnemo malo, ne mnogo unazad, ako se osvrnemo svega 6 godina unazad, shvatit ćemo da je mnogo toga obećano, a da gotovo ništa od toga nije urađeno, tako da ne znam baš koliko treba da budemo optimistični. Dobro jutro. Poštovanje. Dobro jutro. Poštovanje, izvolite. Interesuje me što se kaže, čisto eto da se čujem na televizoru, da me čuju svi, što se kaže. Kažite. Pitanje, zašto reprezentacija Srbije ne nosi grb koji je na zastavi, znači dvoglavi orao sa 4S, nego samo 4S. Pa ja ne mogu da vam odgovorim na to pitanje, ali mogu da se potrudim da vam pa dam odgovor. Pa ne, evo, ja sam sad... Vi postavljate, postavio... otvarate temu zapravo. Da. Dobro. I znaš o čemu se radi? O čemu? O čemu? Zato što taj 4S, ja cenim i poštujem. I na njemu je, što se kaže, da kažem, krst, i preko tog krsta je fudbal. A jedini što se kaže ko je razapet na krst, to je Isus Hrist. I zato nismo dobri u fudbalu zbog toga. Bog kažnjava. A Novak Đoković je počeo da bude prvak u svetu kad je ga, što se kaže, Pavle, ono što se kaže, očito mu i ostalo, što se kaže. Kažete blagosiljao. Dobro. Da, hvala da, što ste se javili. Da, eto, jednog možda verskog pogleda na čitavu situaciju. Pričali smo sa gospodinom Stamatovićem i o tome. On je govorio da je u Norveškoj prvo pitanje kada se tamo pojavite jeste li vernik, da li zapravo verujete. I nekako to je tema, moram da primetim, koja kod vas budi veliko interesovanje, pa eto kako pomenemo to, uglavnom se mnogo vas javi da nam kaže svoje mišljenje i o tome. Ali evo, ja sam malo čas pomenula da smo pričali o beogradskim izborima, znate i sami koliko i pre i nakon toga, pa evo jednog apela roditelja i nastavnika iz Mirijeva zbog jedne kritične tačke. Dakle, sređivalo se i gradile su se, zidale su se autobuske stanice, tačnije stajališta u februaru mesecu kad im vreme nije. Evo sada u proleće postoji raskrsnica koja je jako opasna i evo u Blicu kažu, dakle, naslove: sredite raskrsnicu, poginuće neko dete. Dakle, apeluje se pre nego što se desi neki tragičan slučaj, obzirom na to da često umemo da budemo mnogo pametni i da dižemo glas kada već bude mnogo kasno. Troje učenika osnovne škole Despot Stefan Lazarević povređeno je u poslednja 3 dana prelazeći istu raskrsnicu Mirjevskog bulevara i ulice Vitezova Karađorđeve zvezde. Dakle, oni koji žive u Mirjevu znaju o kojoj se raskrsnici radi. Evo, ja ću sada pokazati, kolega Nuši, možemo samo da zoomiramo da bi naši gledaoci videli o čemu se zapravo radi. Škola je apelovala i tražila je od nadležnih u gradu da hitno reaguju jer je ugrožena bezbednost đaka. Evo, radi se upravo o toj raskrsnici, tako da sređujemo fontanu na Slavi, a ne vodimo, nažalost, računa o našim najmlađima, a čini mi se da je ipak ljudski život mnogo važniji od fontane koja peva. Ako se neko nešto slaže sa mnom, ja bih baš volila da mi se javi pa da malo prodiskutujemo i na tu temu. Dobro jutro. Halo. Poštovanje. Poštovanje također. Vidim da ste se usijali, pa rekao, ajde da pokušam da se uključim ako ikako moguće. Mirjana ovde iz Beograda. Izvolite. Neka četvrta generacija rođena i Beograđana i tako dalje, to sad nije bitno. Evo da ostavimo i nejakog Marka po strani. Sve živo, nešto ste mi inicirali sa naslovom u Blicu za vakcine. Znači za ovu malu, nije malu, nego gospođu Volk i za ovog gospodina što su privedeni i tako dalje. Znam da je Mira Bobić bila na toj listi, sad Karleuša, Bože moj, Karleuša ko Karleuša. Ali moje pitanje, baš je preko Facebooka kružila jedna vrlo interesantna informacija majke koja je bila vrlo, vrlo direktna kad je rekla: ja sam roditelj koji se pridržava pravila, moje dete je vakcinisano.
Trebalo je da upiše dete, nemam pojma, u obdanište, tražili su joj potvrdu, elektronska potvrda, žena je dobila potvrdu, decidno piše na 4 ili 8 stavki koje ona ima u papiru, nepoznatog porekla vakcina. Znamo čemu pričate, videla sam i ja to. Ajmo sad da otvorimo tu temu za neki sledeći put, da vam ne zadržavam liniju više. Znači, vrlo interesantna priča, ajmo da tužimo Maju Volk, nije sporno. Ali koga da tužimo ako ja nemam pojma što treba da dam ovom detetu? Čekajte, ajmo. Da, pa ta transparentnost je jedan od naših najvećih problema. Sve je nekako tajno. Upravo o tome pričamo. Znate, ja sad sutra kao, već majka, dete mi je veliko, ali sutra kao možda neka baka, čekajte, ja ću da budem stvarno paranoična, jer nemam pojma što je dete dobilo. Znate? Jasno, potpuno vas razumem. Eto, to je neka tema možda za neki sledeći put. Ja vas puno pozdravljam, sve najbolje i gledam vas. Hvala vam, hvala vam. Ja vama također želim sve najbolje. Ostalo je još svega 10 minuta do kraja naše emisije, tako da ukoliko želite da nam se javite, eto, to je vreme kojim trenutno raspolažemo, ali svakako i sutra fantastični gosti u našoj emisiji od 10 časova. Družimo se svakoga jutra, pričamo o aktuelnim temama, dajemo odgovore na pitanja koja postavljate i vi, a i ja u vaše ime, i ja se nadam da uspevamo barem koliko toliko da vam razjasnimo neke stvari, neku situaciju, obzirom na to da ne možete često da dobijete prave odgovore, iako pitanja ima mnogo. Dobro jutro, poštovanje. Halo, dobro jutro. Poštovanje. Ništa, vidim komentara raznih tema, čuda, pa rekao, ajde da se javim, rekao da vidim da li će dobijem vezu, vidim, dobio sam vezu. Pa samo da prokomentarišem ove komentare koji su bili ovako na brzaka. Komentarišemo komentare, dobro? Da, na brzaka. Od onog mi je interesantno što je rekao, ne znam, 10 ljudi, ovo, ono. Tamo Srbi su se baš ponašali kako su najbolje mogli, da ne bi ispalo ko zna šta. Kao prvo, znači, znali su da je ovaj Đurić prešao. I znali su na neki način da je kriv za to što je uradio, mogao je da se vrati, da ne bude ništa, toliko nego na verbalnom nivou i tako dalje. Šta se dešava, oni su bili Srbi tamo pribrani, normalni, bez frke, bez išta, i prošlo je, iskreno rečeno, da nisu ovi bili onako, kako se kaže, taj rosu, specijalne jedinice, da nisu bile malo oštrije, bilo bi okej, stvarno. Ali želim da prokomentarišem, ne znam da pričamo Miloševiću o Titu i tim stvarima. Ajde, nećemo. Nego da pričamo o sadašnjosti. Dobro. Ne znam, izjava Putina, to što je rekao, kaže, ako napadne Rusiju, napao je Srbiju. Da li je to baš toliko pametno rečeno sad u ovo vreme? Pošto je Rusija i onako nametio cele Evrope, maltene i sveta, da li je to sad dobro tako na taj način reći i sad mi da budemo meta, pošto normalno ko će da napada Rusiju, nego ajmo Srbiju, znate. Dobro, gospodine, ne znam da li znate da se sada postavlja pitanje i šta je zapravo zaista rečeno, da i tu ima sumnji. Pa dobro, i da je rečeno, tako ja kažem, eto, i da je rekao u nekom afektu ili kako već, da bi se udodvorio, ne udodvorio, nego da bi Vučića kao postakao malo da bude kao jak, on je uz Ruse, Rusi su jaki i te priče, naša braća. E sad, ja se plašim, pošto su Miloševića, eto, moram da ga pomenem, teo ne teo, ona bivša vlast ruska, palila ga je da pravi ovo i da će oni da uskoče ako zatreba, na kraju ništa. E, tako ovi sad kao da isto na neki način pale Vučića, pa posle sutra, ako ne daj Bože bude nešto, a Bonsvil tu, Tuzla, baza američka tu, znači mi smo okruženi, ko će da nam pomogne, preko kojeg neba, šta, da počnu nuklearne glave, ne razumem. Mislim, smešno i strašno. Da. Šta ljudi pričaju i šta ljudi čemu se raduju. Pa mi ako nekog budu hteli da baš zato provociraju, provocirat će nas.
a i Ruse čak provociraju, a kamo li nas? Dobro. E, tako, mislim da je to malo izjava verovatno izvučena iz konteksta, a i da je rečeno tako, ne znam koliko je to dobro sad u ovoj situaciji tako reći. Jasno mi je što ste htjeli da kažete, da. E, to je to. Dobro, hvala vam što ste se javili. Poštovani gledalci, imamo još nekoliko minuta do samog kraja naše emisije. Ja bih voljela da nekako završimo ipak optimističnije ukoliko je to moguće. Pa evo jedne mudrosti dana. Ljudi kažu sve je lako kad si mlad, ali to nije tačno. Zapravo je sve lako kad si zdrav. To je mudrost dana koju su kolege iz Kurira onako izdvojile kao posebno i eto da treba da obratimo pažnju i na to, jer često od visoke politike, od svega što nam se dešava, nažalost, ne stižemo da se posvetimo onome što je zapravo i najbitnije, a to je naše zdravlje. Ako nismo zdravi, onda nam nije važno ni ko je predsjednik, ni šta se dešava, ni ništa drugo ukoliko nemamo ni sredstava da se izlečimo ukoliko dođe do bolesti. Tako da ipak vodite računa o svom zdravlju. Ja se trudim zaista da koliko god mogu dovedem stručnjake u ovoj emisiju i da vam uvek damo savete. Tako će sutra od 10 časova moj gost biti doktor Rašković. Pričat ćemo malo i o proširenim venama i sa njim onako pregršt interesantnih tema. Tako da eto, svi oni koji možda imaju neku nedoumicu moći će da dobiju odgovori na ta pitanja. Ali znate sami da često dovodimo i gospodina Vanju Miloševića, koga ovom prilikom zaista puno pozdravljamo u goste, i da on daje dobre savete ženama. Tako da, eto, potrudit ćemo se i u narednim emisijama da budemo tu za vas i da vam damo savete kako da budete zdravi i kako da vam bude bolje. Sad, ko želi da čuje, čuje, ko ne želi da čuje, mi tu ništa ne možemo, ali ipak važno je u današnjem vremenu i da postoji neko ko želi da i ima mogućnost da kaže pravu istinu. Evo i jedne preporuke. Jer kao što sam rekla, želim da završimo optimistično. Marija Nightheffer Popov je bila moja gošća i zaista komentari na njeno gostovanje su i više nego, evo ovako, i više nego pozitivni. Ona je napisala zbirku pesama, tačno u pitanju je dakle poezija. Zaista je fantastična. Ja sam knjigu dobila, pročitala je i mogu da preporučim svim i damama, ali kako je i Marija o ovoj emisiji govorila, i tekako i pripadnicima jačeg pola da pročitaju ovu knjigu, da na neki bolji, drugačiji način shvate, a samim tim i tretiraju ženu. Dakle, ovu knjigu najbolje za sada možete pronaći putem društvenih mreža, tako što ćete pronaći Mariju Nightheffer Popov, ali eto, moja topla preporuka, knjiga pod nazivom Ja pišem ženu. Evo za sam kraj emisije podaci o vremenu i evo kolega kaže ovako, i da završimo naše današnje druženje. Dakle, maksimalno dnevne temperature za današnji dan u Subotici maksimalna dnevna 15 stepeni, Novi Sad 16, Beograd 18, Kragujevac 18, Loznica najtoplija 19 stepeni, Užice 16, Niš 18, Negotin 16, Sjenica 12, Vranje 18, Priština 17 stepeni. Dakle, najtoplije danas u Loznici, gde će maksimalna temperatura biti 12 stepeni, maksimalna dnevna temperatura u Beogradu 18 stepeni. Poštovani gledalci, drago mi je, moram da priznam da sam vas ovako u ovih 55 minuta čula. Nadam se da ćemo se čuti, tačnije sigurna sam u to, i sutra sa početkom u 10 časova u emisiji Uz jutarnju kafu, ali svakako pratite i sadržaje naših ostalih emisija. Kao što rekoh, kod nas možete čuti istinu. Ja vas pozivam i želim vam da prijatno provedete današnji dan. Doviđenja.